Lina je došla iz Rusije i odlučila je da napravi prodavnicu kakva do tada nije postojala. Kao umetnik htela je da pomogne drugim umetnicima. Tada dolazi na ideju da napravi prodavnicu gde će se isključivo prodavati ručno pravljeni proizvodi različitih umetnika. Prodavnica se zove Masterland i nalazi se na 2 lokacije: Gospodar Jovanova 10 i Balkanska 40B. Ovde možete naći najrazličitije stvari od sveća, lutke, keramike, šolja, cegera, odeće i još mnogo toga. Ako ste umetnik ko pravi handmade stvari, možete im se javiti direktno na njihovom profilu da dobijete svoj štand. Nina kaže da se najbolje prodaju sveće, a meni se najviše dopadaju ove minijature. Ako želite nekome da kupite poklon, ovo je po meni idealna prodavnica za tako nešto, jer stvarno nudi veliki izbor različitih stvari koje su jako simpatične, unikatne i oduševiće svako kome se kupe. Takođe u prodavnici u Balkanskoj radi Natalija, koja ima svoj kreativni kutak gde možete da dođete da šijete ili da radite neki svoj kreativni rad, kao što je recimo pravljenje mozaika. Ovde možete vidjeti rad jednog od njenih učenika. Da li ste čuli pre za ovu radnju i šta biste kupili od ovih stvari?